Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete vi? Jeko Škrabić. Recite mi, odakle idete? Evo tu idem, kuća mi je tu 10 metara niže. I ima li ga koliko? Evo vidiš, a cestara nigdje. A nemojte tako, dobro su cestari. Niko ništa očistio nije. Ajde, sretno vam. Trenutno se nalazimo, znači, u Gornjim Brelima. Evo vidite, znači, nije Lika, nego su Gornja Brela, znači, 3 km od mora. Dobar dan! E, čovjeko, šta je? Kako se vi zovete, recite mi? Ja. E? Ivan. Prezime? Škrabić. Šta ti kažeš na ovaj snijeg? Šta ću kazat? Ništa. Hoćeš li moć se voziti? Volim. Hoćeš moć voziti? Ja sam baš. Dica, će biti vesela? A, hoće. Hoće, jel? E, samo ja nisam vesel, moram posao u Kraljac, kako će sać, ne znam. Dobro, hvala vam.